I na 14. kilometru od Kragujevca nalazimo izvor reke Lepenice u selu Goloča. Pošli smo iz centra Kragujevca i na 14. kilometru, evo nas ovde kraj izvora reke Lepenice, s tim što treba znati da smo na Vučkovici, na vrhu, dakle, brda Vučkovica, skrenuli levo ka selu Goločelu, donekle došli kolima i 1-2 kilometra pešice, kolskim putem, nije toliko naporno, došli na ovo mesto. Na mesto odakle počinje da teče reka koja nikada nije presušila, kako mi kažu meštani, reka o kojoj su ispevane pesme i reka koja ne deluje tako kada pogledate se ovo ovde i ovo betonirano mesto. Videli ste izvor reke Lepenice, a sada vas vodimo da vidite i klisuru reke. Dakle, već posle 50 metara odavde počinje da se formira korito reke Lepenice. Pođite za mnom. Na 300 metara od izvora reke Lepenice ona je već stvorila usek i klisuru čije su strane već 15 do 20 metara. I kako budemo išli nizvodno vidjet ćete da je klisura sve dublja i dublja i to do izlaska iz klisure kada reka postaje ravničarska, to jest ona reka koja je stvorila Kragujevačku kotlinu.